juče je bio direktor Mirolja u Bugarskoj i direktor i na neki način mentor fabrike u Pirotu, gospodin Rimini, Italijan koji dugo godina vodi to u Bugarskoj, koji nas je proveo kroz fabrike u Slivenu i Jambolu. Mislim da 1. maj u Pirotu ima trenutno samo jedno ograničenje, obučenu radnu snagu. Dakle, ima ih puno na birovu, ali obučena radna snaga koja je spremna da radi nedostaje, bez obzira koliko to zvučalo kontradiktorno. Dakle, oni nameravaju ovde da intenziviraju svoju proizvodnju, da povećaju investicije, ali je to uslovljeno sa brojem ljudi obučenih koji mogu da počnu da rade onim tempom koji oni očekuju. Dakle, oni mogu sad da prime mnogo ljudi, ali ne žele da prave grešku kao što je Hamura uradila, pa je od tekstilne fabrike postala tekstilna škola, gubila na produktivnosti, dakle oni će polako povećavati broj ljudi. Cifra je više nego 1000. Da li mi imamo 1000 radnika u tekstilu koji su spremni da rade, veliko je pitanje. U ovom trenutku sigurno. Mi smo procenjivali koliko trenutno ljudi radi u tekstilu u Pirotu. Naše mišljenje, neke brojke, uključujući i one manje firme koje se bave proizvodnjom HTZ opreme i neke nove firme koje su se otvorile u slobodnoj zoni i neke firme koje već... Pirot postoje grad tekstila. Ima negde oko 700 radnika po nama. Na birovu ih ima više od 6000 i dogovorili smo se, to je drugi važan segment razgovora sa gospodinom Riminijem, da krenemo u obuku radnika. Evo, tehnička škola u oblasti tekstila. Ja mislim da formalno obrazovanje u Srbiji debelo kasni sa praktičnom obukom. Pitanje je kad će se oformiti tekstilno odeljenje u tehničkoj školi. Još veće pitanje ko su profesori koji bi predavali u tekstilnoj školi tekstil. Veliko pitanje, da li uopšte ima takvih. Tako je. I pitanje je koliko će ljudi upisivati to. Pošto formalno obrazovanje kasni, mi smo se dogovorili sa Nacionalnom službom za zapošljavanje i sa Riminijem da krenemo u neformalno obrazovanje. Lokalna samouprava je spremna da preuzme troškove, obuke, a na veliko zadovoljstvo 1. maj, odnosno Mirolja, odnosno Riminici, preuzeti to da obezbedi prostoriju, da obezbedi mašine za šivenje i da obezbedi materijal, što nije mala pomoć u obuci. I očekujem da ta obuka, možda prvi polaznici krenu već početkom jula. Dakle, vi ste stekli utisak da 1. maj više neće biti firma za koju ćemo strepiti. Apsolutno, pa nije više problem vlasnik, mi ne treba da strepimo za vlasnika. Nama vlasnik iz oblasti tekstila, iz Pirota, može da ode samo zbog nedostatka radne snage.